E sad nešto bi drugo rekao o tome da nas udaraju bolesti, da nas čekaju bolesti, da nikada ne znamo šta će da nas strefi, da već bolujemo, da u toj bolesti i umiremo. Sad u ovom trenutku ima ljudi koji umiru, izdišu, bore se za poslednji dah. I ako nisu u veri, to je pakao. Ne mogu da umru. Ima sam prilike da vidim. Ne može da umre. Pa zovu popa da čita kanon ishod duše da bi mogao da umre čovjek. Jer ne može da umre, jer nijedan ne veruje da nema ništa, nego u tim trenucima vrlo dobro zna da ide tamo onima kojima se klanja celo u životu. A svi mi dobro znamo, pogotovo u tom trenutku na kojoj smo strani bili. I onda je to ropac, onda je to užasno, onda je to teško da se vidi. Onda to ostaje kao strašan prizor do kraja života kad je neko prisustvovao tome. A možda nešto najlepše što možemo da doživimo, da vidimo, je kada iskreni delatni hrišćanin umire. Koliko da to možda bude teško, u nekom karcinomu ili u nekom, Bog te pitao, kakvoj bolešćuri koja danas navaljuju na ovaj život, na ovaj svet. Da vidiš da čovjek u tim trenucima ima utehu. Ima utehu, jer zna da ide tamo kome se klanjao celog života, kome služi, na čijoj strani je bio. Možda nije bio, ne znam kakav sada, jel da, delatni hrišćanin, da je, ne znam, čitao ceo psaltir dnevno ili tako da. Ali je bio na toj strani. Nema treće strane. Nema sredine. Ili si na strani Božijoj, ili si na strani onoj koja to nije. Kako se zove taj na četvoj strani, da ne izgovaram. I čim progledamo, čim se probudimo iz detinjstva, iz mladosti, iz nerazuma, mi moramo se pripremamo ne toliko za smrt, o tome nema govora, nego da se pripremamo za bolesti. Jer bolesti je sve više i više. To razmišljajući, čujem tamo Pera se razboleo, Mika je umro, Persida je dobila to, Snežana je se upokojila, a sve od bolesti, pa kažeš, dobro je, nisam ja. I neće li biti, ja ću. To je naravno nerazumno. I vrlo moguće da, sestro, brate, nećeš imati nikakvu bolest. Vrlo moguće da ćeš dugo da živiš i da mirno umreš. Vrlo moguće. Ali bez obzira, nikad ne znaš šta će biti. I jako je dobro da se ozbiljno spremamo za ozbiljno tešku bolest koja će nas pogoditi. U ovom trenutku, evo u ovom trenutku, možda neko očekuje rezultate sa histopatologije na nekoj klinici. Pozovu ga iz, ne znam, Pera Perić. On kaže, ja sam, izvolite, uđite. I lekar-onkolog ili histopatolog piše tamo CA. Gospodine, nađeno da je maligno. U pitanju je karcinom. Ne znam, jetre. E, taj trenutak. Kad kažeš da. Eto. Došlo je meni. Sve sam mislio neće. Ali došlo je meni. I dok nije došlo i kad je došlo, moramo da se spremamo i da znamo da je naš put hrišćanski trnovit. Da je to jedan sveukupni podvig.
i kao što se u sredu ujutru ili na početku posta spremamo za podvig, da kažemo danas je veći podvig nego uobičajeno. Danas ćemo da jedemo na vodi ili ajde ako ne mogu na vodi, ali ja ću posno, danas počinje post, ući ću tu borbu. E tako imamo u svesti i bolest koja nas bude strefila, da je to zapravo, naravno ako je to bolest koja, od koje nema isceljenja, uglavnom znamo, nažalost, od kojih bolesti isceljenja nema, naravno to se nikad ne zna. Snagom svoje vere, molitvom, može i to da se pobedi, ali ipak je to reći. Ima hrišćana koji su u veri, u molitvi, u postu, u pričešću i sve, i dobije karcinom i kaže more pobedit ću. Imam veru, imam snagu, imam životnu energiju. Ali nije. Odnelo ga je. Naravno, nije očajavao. Rekao je, ja sam dao sve od sebe, ali Božija volja taka bila. I ja odlazim. E zbog toga moramo da budemo spremni za to ne kao kaznu Božiju ili kao nešto što je to što meni, nego da je to dato kao posljednji i naš najveći podvig. Jer smo celog života bili u podvigu, jer smo svesni da se kroz mnoge nevolje možemo jedino spasti. E, svakoga dana razmišljaš da možda se razboliš i spreman si. Kao vojnik u ratu. On je svestan da je svakoga dana okršaj i da svakoga dana možda ga zvizne metak. Onaj ko to misli, on je nerazuman, budala. Ne znam šta bi rekao. Lud. Tako i mi svakodnevno udahnemo duboko i kažemo može se desi. Sve je zatrovano oko nas. Otrovan je vazduh, hrana, odevni predmeti, građevinski materijali, sve je hemija, sve polimerizuje, sve stalno otpušta, ništa nije stabilno, sve stalno zrači na nas. I u suštini kad pogledaš malo bolje, kad prođem tamo, kod Narodne biblioteke, pa tu s ove strane, ono bulevara, tu je onkologija, masa sveta. Čeka rezultate svojih bližnjih, ili idu na terapiju. I svestan si da od tolikog zagađenja prirodno je, uopšte nije neprirodno, potpuno je prirodno da se razbolim, da propatim jedno vreme i da ispustim dušu. I da se spremimo za to. Jer kad si ti spreman za nešto, onda nema šoka, onda nema zaprepašćenja, nego samo kažeš, eto ga. Eto ga. Najgore je odricati to. Pa neće to meni se desiti. Što je najgore, još luđe. Ima ljudi koji, ma neću ja da umrem. Ili uopšte neću da razmišljam. To smrt. Ma to je kao, to će tebi za 10, 15, 20, 30, 40, 50 godina dođe. Kakvi to? Ma brate, mnogo brzo dolazi. I zato, kada smo spremni, kada kažemo Gospode, sve je tvojim rukama, nekako je sve lakše. Nekako je sve radosno. Nekako je sve na svom mjestu. Jest, piše tamo CA. Zakačio sam karcinom. Ili neki teži oblik hepatitisa, meningitisa, Alzheimera, Parkinsona, dijabetesa. Gospode, Gospod dade, Gospod uze, neka mu večna slava, daj mi snage da izdržim do kraja. Kroz sve muke koje me čekaju, znam da me čekaju, daj mi snage da izdržim do kraja i da se moja duša, čista, okupana ovom patnjom, susretne sa tobom. I onda će sve biti lakše.